Kačedo. Staj, staj. A ko će pričat, a ko će biti operater na usisivaču? Aj, kaži, šta ti misliš ko će pripričati, a ko će biti operater? Evo, stani, evo, ti si mlad, pametan momak, kaži, a ko će pričati, ko će biti operater? Hoće doći neko treći? Neće doći niko to treći, imamo samo ja i ti, evo sad, ko priča, ko radi, aj, ko? Aj, dobro, ja ću pričat. Pa ti pričat? Ja sam stručnjak za proprodaju. Ja sam u vojci radio u kantini, čovječe, proprodavo. U vojnom magazinu. Ja sam čoravome do dvogled prodao. Čovjeku bez nogu prodao... Loptu. Cipele. Šta je loptu može igrati rukama i glavom. Ajde, ćuti. Šta ćemo cipele kad nema noge? Znači, ovako, Kakatica, ulica na narodnog heroja mi Milana Pilpovića 12. Jak narodni heroj, ubili ga na tuđoj ženi. A ta Katica mora da je neka mlada. Jesi ti došao da gledaš tuđe žene ili da radiš? Da radim. Pa kakve onda veze ima, jel mlada ili stara? Šta je briga usisivač, jel ona mlada ili je stara? Ajde. Nije briga usisivač, ali briga je operatera usisivača. Jel ti hoćeš da završiš ko ovaj Milan Pilipović? Polazi!